Gospodin Čeler, dobar dan. Dobar dan. Hajde da vas odmah na početku pitam, s obzirom da se u Pirotu popravilo vreme, imali smo baš pravu zimu ovih dana, a imali ste i vi kišu, jak vetar, kakva je situacija sada? Jako lepo vreme, već prilično hladno, međutim sunčano i bez padavi. Tako da smo danas po prvi put radili na terenu sa prirodnom travom i narednih nekoliko dana ćemo trenirati na tom terenu, koji je zaista sjajan. Vratit ću se na ovu utakmicu drugu, koju ste odigrali kao gosti, da tako kažem. Sasvim kratko jedan raport o tome. Odličan pristup svih igrača koji su izašli u različitoj minutaži i oni koji nisu imali punu minutažu ili celu utakmicu, radili su oko spučanje, dominirali smo celog, ali smo ga pravili prilike dosta njihovog golmana koji se sjajno branio, međutim za pripunu utakmicu više pristup. Igre. Verujem da će nam se još stvari složiti do kraja u naredne tri nedelje, da ćemo biti kako treba za prvu utakmicu. Juče bio slobodan dan da se momci odmore. Pretpostavljam da ste iskoristili to i za šetnju malo. Da? Napravili smo mali izlet, otišli smo do Burgasa, bili smo u jednom dva shopping centra i posle nekoliko časova se vratili do hotela. Pati je stigao među vremenu, imali smo kraći razgovor sinoć i onda priključio se ekipi, jutro se je trenirao s nama i do kraja sezone na nama. Na moje veliko, moram da priznam, zadovoljstvo, jer pre svega kao jako kvalitetan momak i pozitivna osoba i izuzetan, sigurno da će doprineti kvalitetu grupe i da će pak će doći do onog Kako je plan narednih dana? Znam da ste mi rekli da u sredu imate utakmicu. Sutra imamo dva treninga, jedan u prepodnevnim časovima srednjeg intenziteta, popodne predveče imamo jedan taktički trening. U sredu je utakmica s četvrtak oporavak, kako beše, kada se vraćate u Pirot? Četvrtak večernji časovi. Da pogledamo do kraja nedelje, hoćemo li vas videti na terenu što se utakmice tiče? Naravno, imamo u petak već trening, u subotu igramo sa Popovcem kod nas, na našem stranu. Dobro, čućemo se, sreda je utakmica, u četvrtak tokom dana da napravimo taj poslednji raport sa Pomorja i naravno želimo vam dobro zdravlje, dobro vreme i da se vratite onako kako ste krenuli, puni zadovoljstvo. Hvala lepo, pozdrav za vaše slušalce i gledalce. Pozdrav svima u Pomorju.